teško da postoje osobe koje nas zaista poznaju. Nas i ono naš, najdublje u nama. Mogu da se predstavljaju kao naši prijatelji, srodne duše, mogu da pričaju ne znam šta, ali ono naše, suštinsko, hiljadama kilometara je daleko od svih. Poput ostrva koje samo može da se nasluti u daljini, ali ne i da se do njega dođe. Tako to uvek bude u našim životima. Jedni nas precenjuju, drugi podcenjuju, jedni olako podižu u nebo, drugi prerano sahranjuju. Jedni nagađaju, drugi izmišljaju, a rijetko ko stvarno zna ono što mi stvarno osjećamo. Jedni pričaju o nama bajke, preuveličavaju naše uspehe, dodeljuju nam titule koje realno nismo zaslužili, a oni drugi se opet podsmevaju svemu tome, tragaju za onim najgorim što će da ponavljaju do u beskraj, unižavaju i ono malo sklada što smo stekli. I kada se sve to prikupi na jednom mestu od svih tih veličanja i omalovažavanja, ne može da se sastavi čovek, mogu samo nasumično nabacane slike, kao nevešto sklopljeni mozaik koji najčešće ne liči ni na šta. Mada, ko zna, možda je tako i bolje, nego da na nas ne obraćaju pažnju uopšte. Ovako bar znamo da postojimo. Da smo tu i da smo tamo gde nas nema. Ne možeš da se razočaraš toliko u ljude koliko u iluziju koju si stvorio o njima. Promenljive su samo slike koje vrtimo o njima i uglovi iz kojih gledamo. Na kraju shvatiš da nije samo problem u njima, već u nama. Zato što smo ostavili suviše prostora u našem danu, u našem životu, očekujući ne znam šta. Najviše mogu da povrede oni koji ti najviše daju, u momentima kada sve to povuku, prigovore i naplate sa kamatom. Najgore je to zlo koje izbije nakon svega i sruši sve dobro što je godinama strpljivo građeno. Ali šta ćeš? Ustaneš polako, obrišeš se od prašine, udahneš duboko i nastaviš dalje. I onako te uvek neko drugi tamo negde čeka. A i ti njega. Do nekog drugog i tako u krug. U krug. A oni što kažu da nas poznaju, možda samo poznaju reči koje gode našoj sujeti i ništa više.